mnogo vozila danas, iako je kiša na ovom delu puta. Stižemo u Visorsku Ružanu i najvjerojatnije zbog ove jake kiše ja ću da ovdje se negdje parkiram i da prenoćim u automobilu, jer sada ići u Senokos jeste ne opasno, ali nije baš preporučio, pogotovo što sam samo jedan puta išao, tako da ću ja ovu noć provesti u automobilu na ovom mestu, u ovom selu. Mislim, ja džabe rekao da je putovanje avantura tela i duha. Kad kreneš na put, nikad ne znaš šta te može snaći i uvek treba biti spreman za sve najgore varijante. Zato se i plan menja, donose se odluke u zavisnosti od situacije. I ja ću ovdje negdje potražiti mesto da prenoćim. Evo na ovom mestu, na ovom proširenju. Ja sad skrećem prema selu Senokos i pokušat ću danas da pronađem neke od vodopada. I dalje sam na putu za Senokos. Kao što vidite, dragi prijatelji, sunce se samo na trenutak pojavilo kroz oblake, nebo mračno i mnogim ljudima ovakav ambijent nije izazov, nije radost da krenu u planinu. Ali samo veliki ljudi koji znaju šta je kvalitet života, ljudi koji veruju i znaju da uživaju i u tmurnim oblacima kreću na ovakav jedan put. Ljudi poput mene koji su čovjeka koga je život obrusio, život naučio i naterao da i u mutnim oblacima pronalazi sunce zraka, mogu danas da krenu ovakvu jednu avanturu. Mnogi čim vide ružno vreme odustaju od toga. Ja ne odustajem. Moj cilj i moj plan je juče bio da, kao što sam vam pokazao, da izađem do Vladikinih Ploča. Ja sam u tom planu uspeo. To što me sunce juče nije pratilo, nego kiša, govori samo o meni, da sam dovoljno sposoban, dovoljno fizički i mentalno jak,
da mogu da i u takvim, da u svakim vremenskim uslovima pronađem način, pronađem put kako da ostvarim svoj cilj. To što snimci juče nastali, pa i evo ovi sada nisu obasjani sunčanim zracima, ne znači da oni nisu vredni. Naprotiv, ta moja sposobnost, ta moja ljubav, to moje znanje i to životno iskustvo koje me život naučio, posebno taj vojnički deo, vojnički život napravio od mladića sa 18 godina čoveka odraslog, spremnog na sve moguće izazove, samo govori da ja danas idem da probam da postignem i onaj drugi cilj, a to je da sam bez ičije pomoći pronađem neki od vodopada koji se nalaze na Senokoškoj reci. Da li ću u tome uspeti, ja zaista ne znam. Ja znam u suštini i verujem da ću nešto ipak pronaći, no verovanje u sebe i svoje sposobnosti uvek nam daje snagu da uspemo. I kada sam se borio u trenucima da spasim svoj i tuđi život, u trenucima kada bi mnogi odustali, ja sam verovao da nemoguće mogu da pretvorim u moguće. I kada sam osvajao žene i devojke koje su rekle: ne, Spiro, ja neću biti tvoja devojka, ja neću sa tobom leći u krevet. Ja sam verovao u svoje sposobnosti i mnoge su neke posle godinu dana, neke posle 2 godine legle sa mnom u krevet. Pojedine su mi postale nakon dokaza te moje hrabrosti i sposobnosti supruge. To što one danas više nisu, što ne nose moje prezime, što nisu sada sa mnom, govori o njima, ali moja sposobnost, ono što mene krasi kao čoveka jeste upornost, znanje, životno iskustvo i sposobnost da se snađem u najsurovijim vremenskim uslovima. Tako da ja danas, iako nema sunca, krećem u jednu novu avanturu. Na ovako putovanje mogu da se odluče samo ljudi poput mog kova, ljudi poput mene, ljudi koji su zaista duhovno, emotivno i telesno sposobni za nove avanture. Pa evo, da vas pozdravim za uvod u današnju priču. Ovo su snimci koji radim mobilnim telefonom, držeći sam u ruci, a kasni snimci kreću kamerom. To što će možda i kiša da pada neće me sprečiti da krenem u ono što sam planirao. A šta je to u nastavku priče? Dobro jutro. U ovom selu Senokos poželili su mi ova 2 aktivna psa. Dobro jutro, dragi prijatelji, svima vama sa ovog predivnog mesta, odakle krećemo u jednu svoju avanturu. Počinjem sa pripremama od pakovanja ranca do svega ostalog što mi je potrebno da danas krenem na put koji se zove neizvesnost.
Provera mikrofona. Jedan, dva, jedan, dva. Dobro jutro, dragi prijatelji. Provera rada. Jedanaest i 54. Evo me konačno pored prvog vrednijeg i ozbiljnijeg vodopada na ovoj reci. Ja ću malo kasnije da se spustim dole. Ja ću posle ručka da uđem ispod samog vodopada da se instaliram. Ono što je meni jako zanimljivo i sa zdravstvene strane jeste što je ovaj vodopad jedan od onih boljih gdje ima ove, vidite, pukotine u stenu i tu možete da se zavučete fino kao što ću ja posle da uradim i da malo dišete te kapljice o kojima sam pričao ranije, koje su prirodni respiratori. Ovaj vodopad je jedan od takvih vodopada koji je prosto napravljen kao da je priroda znala da tako nešto treba za zdrav organizam.